Nastavljamo sa Markom Dološom. Znaju naši gledaoci kada je Marko na terenu šta se dešava oko deve. A vidi ga nije na pijaci. Jovana, gde si Jovana? Nisam ni ja na pijaci, Marko. A, dobro, dobro. Napiši mi posle šta ti treba. Eto, ja ću da izađem u susret, naravno, Jovani. I pošalji mi. Sad imaju to, ne mora kurir. Može preko Čeresla, Sokoćala, da se pošalje. I ono što sam hteo da kažem, nadam se da je sledeći gost onaj koji ja mislim da bi trebalo da jeste, kako piše. Pa evo da kažemo samo par reči šta je Momo Kapor rekao kad je prvi put otišao na Hilandar. Kaže, svi su tamo živi. I oni koji su se oprostili sa nama sa ovog sveta, a i oni koji su sa nama. I Momo je rekao, stalno su pominjali nekog Savu. I ja nisam znao kog Savu pominju, što bi rekao Sava. Pitao sam ih, morao sam da ih pitam, a koji Sava? A onda smo me sve zgranuto gledali, pa Sveti Sava. I ja sam shvatio da je on, da ga oni doživljaju kao da je prisutan sve vreme tamo. Kao da je otišao tu do komšiluka i sad će da dođe. To je taj. I kada ćete doći u Hilandar? Svi žele da dođu u Hilandar, svi imaju neke namere u poslednje vreme. Pa evo šta je rekao Moma Kapor. I kad ćete uopšte doći u Hilandar? To putovanje se ne planira. Mora nešto da vas pozove, da osetite, da odete tamo. I nije dobro da odete pre nego što osetite da bi trebalo. I to su mi mnogi rekli. Bolje je, stalno sam planirao da idem, tako ljudi kažu, i bolje je što nisam otišao pre nego što se desilo. Eto, to sam hteo da kažem ovoga jutra, eto, svima da razmisle o svemu tome, malo to ima svega, a i mnogi sveti oci kažu da ne bi mnogo trebali da mi iščekujemo neka čuda da se dese, nego više da sebe lečimo, svoje grehe, svoje, a čuda nisu na prvom mestu. Eto, to bi bilo to za ovo uključenje sa ulica Novog Beograda, ne, Starog Beograda, ali kao novog. To bi bilo to, idemo posle na Kalenić, jer tamo popravljaju nešto i neke cevi i to sve sređuju, tako da je ovo sve ko novo. Jovana.